Rumunski Arad po dobrome pamti Esad Došljak. Na aerodromskoj pisti prošle godine Novopazarac penzionisao svoju Opel Corsu RS, spustivši je konačno u klasu 9, prešao je četvrt milje za 9 sekundi 942 hiljadita dela. Sada ima velike ambicije sa Audijem RS4, automobilom s kojim je na stazi dugoj 402 metra, rekordno vreme od 8 sekundi 59 hiljaditih delova postavio 2016. u Hockenheimu. Cilj je da se dohvati klasa 7. Nadam se da će ovaj Audi RS4 brutalno iza mene konačno ući u 7 sekundi. Naš cilj cele 2024. godine je imao taj jedan beč, taj koeficijent na 7. U Aradu je za nas veliko iščekivanje koje je trajalo nekoliko godina. Jer zadnji put smo 7 sekundi jurili 2018. u Hockenheimu. Da bi se uopšte razmišljalo o klasi 7, bila su neophodna velika ulaganja u automobil koji je svojevremeno plaćen 90.000 evra. Prva prerada 2018. je bila ogromna, velika, da ne navrajam šta je bilo, pa je onda 2014. auto je bio u Bugarskoj skoro puna 3 meseca. Mi smo onda uzeli auto iz Bugarske, probali smo sami, znate, auto kod nas na Ponikvama, tu smo izdominirali, ali to je bio jedan trening. Bugari nisu imali vremena da urade još jedan setup, to je znači montiranje velikih guma i prerada na trapu. Uz njihove instrukcije to smo mi uradili i sad smo otišli u plusu sa celim setupom i nadamo se da će ta sedmica da bude naša, moja, mog tima i našeg grada Republike Srbije. Došljak ističe da se liste učesnika u Aradu ne bi postidili ni Hockenheim ni Santa Pod. Konkurencija je jača sada nego u Hockenheimu kada smo bili evropski šampioni. Ljudi su napredovali, to je puni 6 godina, svi su otišli napred. Naravno, ovaj sport nema granica. Jedini problem kod nas mog tima jeste naše vozilo, zato što na trci u Aradu nisu izdvojili konstrukcije. Znači, mi smo konstrukcija šasija, oni su cena konstrukcija, moramo se boriti sa ljudima otprilike isti performansi koji su lakši oko 200 do 250 kila, ali nadam se da su naše komponente spremne za to i ja verujem ono što smo radili, krvavo verujem da ćemo napraviti dobar rezultat. Treningi i kvalifikacije na programu su u subotu 31. augusta, dok su trke za plasman zakazane za nedelju 1. septembra.